Dame i gospodo novinari, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za štampu našeg poslaničkog kluba. Mi danas nećemo govoriti ni o načinu na koji je zakazana ova sednica, ni o vremenu koje nam je kao narodnim poslanicima preostalo da se spremimo za diskusiju, nego bi smo želeli da govorimo o tome da smo tražili od predsednice parlamenta da zakaže posebnu sednicu sa temom izveštaja o tehničkim i političkim pregovorima između Beograda i Prištine. Naime, traženje ove posebne sednice je u ovom trenutku i te kako značajno, jer ne samo da imamo u nedelju sastanak između Aleksandra Vučića i Hašima Tačija, a da nemamo pojma da niko u Srbiji ne zna ni ko je Aleksandru Vučiću dao platformu, niti komu je dao dozvolu, da tako kažem, da pregovara. Ne znamo koja je pregovaračka platforma srpske strane, ali još više zbog toga što u poslednje vreme vidimo određeno komešanje koje u redovima vlade, koje je veoma antipatično, rekla bih, u najmanju ruku. Pre svega, kao i mnogi narodni poslanici danas, želela bih da se osvrnem i na izjavu gospođe Ane Brnabić, aktualne srpske premijerke, koja je dala jednu skandaloznu izjavu i rekla da je Kosovo bilo u Srbiji, znači ona je Kosovo i Metohiju stavila u kontekst prošlog vremena, da i da svako insistiranje na tome da Kosovo u Srbiji ostane krši kompromis. To je izjava koja je na nivou izdaje, da ne kažem veleizdaje, to je izjava kojom se krši Ustav, to je izjava koja stoji apsolutno, pogotovo izrečena iz usta predsednika vlade Republike Srbije, koja ona je u sukobu i sa zakonom i sa Ustavom. Ali nije gospođa Brnabić jedina koja već eto u svojim diskursima predaje Kosovo, to uostalom i nije njena ideja, to su tuđe ideje koje ona sada mora da sprovodi u delo. Imamo i ministarku bez portfelja, potpredsednicu Socijalističke partije Srbije, gospođu Slavicu Đukić-Dejanović, koja je pre neki dan intervju u Tanjugu kazala da je zadržavanje Kosova u Srbiji iluzija. Dakle, i gospođa Dejanović se kao ministarka zaklela na iluziju, pošto su se svi ti ministri na čelu sa premijerom zaklinjali na ustave, to ona se zaklela na iluziju i na iluziji i deluje kao ministarka. Imamo i potpredsednicu Srpske narodne stranke, gospođu Srpske napredne stranke, Mariju Obradović, koja je dobila zadatak da putuje po Srbiji. Ona je obišla nekoliko gradova i to su Medveđa, Crna Trava, ali čuli smo da se obilazi Knić, Topola, Rača, Lapovo, Batočina, gde se daje snažna podrška Aleksandru Vučiću i gde se stranačkim aktivistima govori o tome da mora Kosovo da se potpiše ovako kako jeste i da moli stranačke aktiviste da se obrate svojim komšijama, da razgovaraju sa ljudima i da spreče bilo kakve demonstracije ili izlazak na ulice u slučaju tog potpisivanja. Znači, vidimo da je Aleksandar Vučić, koji je rodonačelnik i briselskih sporazuma i ove ideje
o predaji Kosova, pa čak i o stolici u Ujedinjenim nacijama o kojoj je on govorio, nismo mi, nije neko drugi nego on, a drugi su posle samo ponavljali, oni naravno koji su hteli i koji ga podržavaju. Dakle, vidimo da se vajni Aleksandar Vučić kao predsednik Srbije krije iza ženskih sukanja i da pušta balone, da pušta Anu Brnabić, da ona govori o tome da je Kosovo bilo u Srbiji i da bi bilo kakvo zadržavanje Kosova u Srbiji značilo kršenje kompromisa. Gospođu Đukić Dejanović koja govori kako je zadržavanje Kosova u Srbiji iluzija i gospođu Obradović koja se rastrčala po Srbiji da navežbava stranačke aktiviste. Mi smatramo da je ovo zaista kršenje i ustava i zakona i da je Srbija pala na najniže grane i zato smatramo da je Narodna skupština Republike Srbije pravo i jedino mesto gde će se raspravljati o sudbini Kosova i Metohije, o ljudima koji tamo žive, o manastirima, o našim resursima rudnim koji su tamo. Bilo bi pošteno, bilo bi fair, bilo bi ljudski da oni koji vode ovu državu, barem ljude koji su izabrani od naroda, pogledaju u oči i da kažu šta su im namere. Hvala. Ako mogu samo da kratko se nadovežem na ono što je rekla upravo gospođa Sanda Rašković Ivić, možda da se podsjetim, jer se podsjetimo da je u ovom trenutku počinje i teče osma vanredna sednica Skupštine Srbije u mesecu junu. Interesantno je, ne pocenjujući bilo koju tačku dnevnog reda, da se u tih osam vanrednih sednica, samo u poslednjih mesec dana, nikome nije palo na pamet da se stavi i tema Kosova i Metohije. Tema o kojoj se govori u svetu, u Briselu, u Evropskoj uniji, u Ujedinjenim nacijama, svuda, dakle, je podrobno se govori o temi Kosova i Metohije i ovim aktuelnim razgovorima ili takozvanim pregovorima u Briselu, samo ne u Skupštini Srbije kao domu i mestu instituciji koje bi trebalo valjda da pre svega bude mesto tog dijaloga. I to nije fraza, to nije puko opoziciono zanovetanje, već jedno logično pitanje i potpuno nezavisno čak od toga šta mislite ili šta mislimo da jeste rešenje za Kosovo i Metohiju. Dakle, osam vanrednih sednica u poslednjih mesec dana i nikom ne pada na pamet da zakaže sednicu na temu Kosova i Metohije. A sada iz ovih izjava o kojima sam ja malo čas pitao u sali i koje je sada ovde gospođa Sanda ponovila, iz ovih izjava od predsednice vlade, ministara u vladi, visokih funkcionera vladajuće stranke je jasno zašto te sednice nema. Potpuno je jasno da se vrši artiljerijska priprema, medijska i politička artiljerijska priprema za potpisivanje i prihvatanje tog famoznog pravno obavezujućeg sporazuma. Ok, ako oni misle da je to tako dobro, pametno, patriotski ili neizbežno, onda neka otvore mesto, odnosno raspravu u mestu koje je za to nadležno, a to je ova skupština. A ne da se bavimo krznašicama i da li treba ili ne treba ukidati zabranu gajenja krznašica i raznih drugih stvari, naravno, i tačaka koje su ovde na dnevnom redu. I još samo jedna stvar. Dakle, ta rasprava je neophodna, bolno je i ponižavajuće što je nema, a dodatno je ponižavajuće što isto vreme čitamo izjave raznih funkcionera Prištine, od Hašima Tačija pa nadalje, koji najavljuju ove briselske razgovore kao završnu fazu i početak završne faze u dogovoru između Beograda i Prištine, odnosno Srbije i Kosova, koji treba da rezultira i stolicom za Kosovo i Ujedinjenim nacijama i evroatlantskim integracijama države Kosovo i poziva, dakle, taj Hašim Tači poziva opoziciju, poslanike iz vlasti opozicije, civilni sektor Kosova da se uključi u pregovore i u delegaciju. Dakle, ponavljam, Priština hoće, Hašim Tači hoće da formira delegaciju sastavljenu od predstavnika svih političkih opcija i civilnog sektora
ako tako nešto postoji, koliko tako nešto postoji na Kosovu, a Skupština Srbije ćuti i vlada Srbije, nažalost, ne ćuti, nego priprema medijsku i političku vatru, odnosno pripremu za prihvatanje kapitulacije i pri tome još manipuliše javnošću i medijima i srpskim građanima tako što to prikriva, a Aleksandar Vučić u navodnicima viteški istura, dakle, Anu Brnabić i ostale dame, odnosno žene iz vlasti i vladajuće stranke, da tu pripremu vrše. A ne daj Bože da dođe da nas obavesti o tome šta namerava da učini i još više ne daj Bože, nažalost, dakle, da dođe da nam kaže ili da čuje šta građani Srbije i šta poslanici Skupštine Narodne Srbije misle o tim planovima i tim namerama. Oni će se, završavam time, pozivati u tome i već se pozivaju na bezbednost građana Srbije na Kosovo i Metohiji, veliku brigu za život i opstanak Srba na prostoru Kim. Dakle, to će biti jedan od glavnih alibija kojim oni pokušaju da pripreme teren za ovu kapitulaciju i za prihvatanje sporazuma sa Tačijem, odnosno sa Prištinom. Ako je tako, ako je briga tako velika, što takvu brigu nisu pokazivali onda kada su prihvatali briselski sporazum i faktički predavali sever Kosova u nadležnost Prištini i prištinskim institucijama. Ako se toliko brinu za Srbe na severu, što ne pitaju, i uopšte Srbe na Kosovo i Metohiji, što ne pitaju kolegu Slavišu Ristića ili druge poslanike iz svoje poslaničke grupe koji žive na Kosovo i Metohiji, šta misle, da li zaista hoće da prihvate taj sporazum i da li misle da je briselski sporazum dobar i da li misle da je ovo sada što se spremaju da potpišu, da li je dobro i da li je to interes od Srba na Kosovo i Metohiji. A ne da liju krokodilske suze i faktički se zaklanjuju i za bezbednosti ili navodne brige za bezbednost tih ljudi tamo i pretnje nekim olujama, da bi zapravo radili ono što su naumili ili bolje reći ono što su obećali i zbog čega su i došli na vlast 2012. godine da to ispune. Hvala. Pošto sam ja ovlašćena, ja ću reći da je to, nažalost, nije neka socijalna politika, to je više kupovina socijalnog mira pred burne političke događaje. Vi znate da ta davanja koja budu davana porodicama sa jedno, dvoje, tri, četiri dece, da su odložena do 120 rata. Dakle, verovatno u budućnosti, imali smo taj slučaj u Crnoj Gori, takva davanja i mogu da se ukinu, ali u ovom trenutku to je kupovina političkog mira u Srbiji socijalnom demagogijom. Razmislit ćemo u svakom slučaju. Pa u ovako lošoj ekonomskoj situaciji gde ljudi žive sa 20, 30, 40 hiljada sigurno će biti značići ljudima, ali mislim ja govorim upravo o toj perspektivi, to je nešto što ne znamo da li će se u budućnosti održati baš zato što će biti davana po ratama i baš zato što ima niz ograda, dakle moraće deca biti u predškolskim ustanovama, upisana u školskim ustanovama, mi znamo da upravo socijalno najugroženije ili vakcinisana deca, socijalno najugroženije porodice iz tih ranjivih grupa u stvari i ne šalju često svoju decu, predškolske ustanove pa čak ni u školu, ne vakcinišu svoju decu, tako da je to jedan demagoški potez neizvesnog ishoda. Ajde, Slaviša, vrati se. Pa to si ti sad... Pa zato što novinari kažu čovjek sa Kosova da baš ništa da ne kaže. Gospođa Sanda Rašković je govorila o tome kako aktivisti SNS-a idu širom Srbije i pokušavaju da je pripreme javnost za konačnu izdaju, odnosno za potpisivanje pravnog obavezujućeg sporazuma koji Aleksandar Vučić očigledno ima nameru da napravi, da to eventualno ne bi izazvalo proteste i drugu vrstu protivljenja Srba. Da vam kažem kako se to radi na prostoru Kosova i Metohije. Ne političkim delovanjem, već pretnjama. Dakle, na Kosovo i Metohiji, nažalost, danas ne smete govoriti istinu. I ako pitate
čoveka koji živi na Kosovu i Metohiji, a Đorđe Vukadinović je upravo apelovao na to da se pitaju dole ljudi. Ljudi vam, nažalost, ne smiju reći istinu. Ljudi će svesno lagati kako bi izbegli neprijatnosti koje imaju. Zapravo, aktivisti Srpske napredne stranke na Kosovu i Metohiji su kriminalci koji terorišu stanovništvo da ne bi govorilo istinu šta im se, dakle, sprema. U prilog tome ide i ovo ponašanje Aleksandra Vučića poslednjih meseci u kome on izigrava očigledno dežurno strašilu kukuruzu kada je u pitanju bezbednost Srba na severu Kosova i Metohije, gde svakodnevnim upozorenjima kako će Albanci, evo samo što nisu došli na sever Kosova i što nisu krenuli u novi pogrom, dodatan strah i dodatnu paniku seju kod stanovništva, sve je zapravo u cilju pripreme te klime u kome će on imati izgovor nakon potpisivanja tog izdajničkog čina, pravno obavezujući sporazum, reći to je jedino rešenje, iznuđeno rešenje zarad bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiju. A ja vam zaista želim reći da je to jedna velika laž. Naša bezbednost će tek biti ugrožena ukoliko budemo, kako su nažalost zamislili, deo nezavisnog Kosova ili Velike Albanije. Dakle, pravno obavezujući sporazum ne može biti razlog zarad naše bezbednosti ili zarad našeg opstanka na Kosovu i Metohiju. Onog momenta kada bilo ko u ime države Srbije stavi svoj potpis na takvu vrstu dokumenta, znajte, Srba više neće biti na prostoru Kosova i Metohije. Ukoliko, čemu se ipak nadamo i pored svega da toga ne dođe, ipak će biti nade i jasne perspektive da mi, pre svega koji dole živimo sa svojim porodicima, nastavimo svoju borbu da ostanemo na prostoru Kosova i Metohije. Hvala.